Pokazat ću ti kako da ubaciš dugme u meni WordPress sajta u klasičnim WordPress temama. Prvi primjer je ovo dugme sa animacijom gore-dole. Drugi primjer je ovo dugme sa takozvanim hover efektom kada se pređe kursorom miša preko dugmeta. Ovako će to izgledati na tabletu kada se otvori meni, a ovako će izgledati na mobilnom telefonu. Naravno, sam izgled dugmeta ćeš moći da promeniš onako kako želiš. Zdravo, ja sam Dejan Burić iz Novog Sada. Vlasnik sajta wordpress.net, na kome je i besplatan WordPress video kurs za početnike, kao i dva YouTube kanala. Prvi je Dejan Burić, a drugi WordPress za početnike. Dodavanje dugmeta u meni WordPress sajta u klasičnim WordPress temama postiže se jednostavnim ubacivanjem takozvanog CSS koda u WordPress sajt. Ubacivanje CSS kodova u klasične WordPress teme radi se na sljedeći način. Prvo treba da nađeš CSS kod koji ti je potreban. Zatim treba da selektuješ taj CSS kod i da ga kopiraš tako što na tastaturi stisneš dugme CTRL i klikneš na slovo C. Zatim se vratiš u svoj WordPress dashboard, staviš kursor miša na ovu opciju Appearance i klikneš levim tasterom miša na ovu opciju Customize. Na dnu te opcije klikneš na ovu opciju Additional CSS. Možeš da klikneš ovdje da zatvoriš ovo uputstvo. I sada klikneš u ovo polje i nalepiš kopirani CSS kod tako što na tastaturi stisneš dugme CTRL i klikneš na slovo V. I zatim klikneš na ovu opciju Publish. Postoje dve vrste CSS kodova. Prva vrsta su CSS kodovi bez CSS klase, a druga vrsta su CSS kodovi sa CSS klasom. Razlika je u tome što CSS kodovi bez CSS klase uređuju samo jedan pojedinačni element, a CSS kodovi sa WordPress klasom uređuju više elemenata. U ovom slučaju u pitanju je CSS kod sa CSS klasom i kada se on ubaci na sajt ne događa se nikakva promjena, zato je potrebno da na pojedinačni element ubacimo CSS klasu koja aktivira sam kod. Kao što vidiš, kada smo ubacili ovaj kod, ovo dugme se nije promijenilo. Zato sada treba na to konkretno dugme da ubacimo CSS klasu koja će da aktivira ovaj kod. U ovom slučaju ta CSS klasa je ovaj naziv ovdje, meni-cta, što je skraćenica od call to action. I sada tu CSS klasu treba da ubacimo na ovo dugme u meniju. Kopiram ovu CSS klasu sa CTRL-C, zatvorim ovo na X, sada idem ovdje na Appearance i levim tasterom miša na ovu opciju Menus. I tu se nalazi taj naš meni koji se pojavljuje na sajtu. Sada kada kliknemo na ovaj trouglić, na ovo dugme sample page, to je naziv te stranice, treba da ubacimo CSS klasu. Ali ona se ovdje ne vidi. Da bismo dobili tu opciju, treba da scrollujemo gore, da kliknemo na ovo dugme screen options i sada da čekiramo ovu opciju CSS classes. I zatvorimo tu opciju. I sada kada se vratimo dole, pojavljuje se polje za unos CSS klase. Sada kliknemo tu i nalepimo sa CTRL-V onu CSS klasu koju smo kopirali iz CSS koda. I ta CSS klasa odnosi se samo na ovo dugme i ona će samo na ovom dugmetu da aktivira onaj CSS kod. I sada kliknemo dole desno na Save Menu. Sada kada se vratimo na stranicu i osvežimo stranicu, dobili smo ovo dugme koje smo željeli pomoću CSS koda. Sada idemo da ubacimo CSS kod za ovo drugo dugme. Idemo opet na Appearance, Customize, zatim ovdje na Additional CSS. I sada sljedeći CSS kod ubacimo tako što scrollamo skroz na dno. Kliknemo ovdje, kliknemo jednom Enter. Na taj način razdvajamo CSS kodove i sada ovdje nalepimo drugi CSS kod koji smo prethodno kopirali sa CTRL-V i kliknemo na Publish. I naravno ništa se nije dogodilo sa ovim dugmetom zato što treba da ubacimo CSS klasu na to dugme u samom meniju. Zatvaramo ovo na X, idemo na Appearance, Menus i sada je u pitanju ovo prvo dugme, Home. Kliknemo na ovaj trouglić i sada konkretno za ovaj primjer ne ubacujemo CSS klasu, nego u sam naziv tog sajta ubacujemo jedan kod. To je ovaj kod koji prethodno selektujemo i kopiramo sa CTRL-C. Kliknemo ovdje na kraj naziva te stranice i nalepimo taj kod sa CTRL-V i kliknemo na Save Menu. Sada kada se vratimo na stranicu i osvežimo je, dobili smo i to drugo dugme sa ovom animacijom gore-dole. I sada imamo ta dva dugmeta. Ovo prvo sa hover efektom i ovo drugo sa animacijom. Sada ću da ti pokažem kako da urediš ove dugmiće da izgledaju onako kako tebi odgovara.
Idemo najpre na ovo prvo dugme. Pre svega možeš da isključiš ovu animaciju i da dugme bude statično. Stavi kursor miša na Appearance i klikni na Menus. To je ovo prvo dugme, klikni na ovaj trouglić i ta animacija se postiže ovom opcijom Batch Bounce. Ako želiš da isključiš animaciju, pažljivo klikneš ovde i selektuješ tu opciju Batch Bounce. I sada jednostavno izbrišeš tu opciju. Ali ako želiš prvo da proveriš kako će da izgleda, onda nemoj da klikneš Delete, nego stisni na tastaturi dugme CTRL i klikni na slovo X. Zatim klikni dole na Save Menu, vrati se na stranicu i gore levo osveži stranicu. I kao što vidiš, sada nema te animacije. Ako ipak želiš da vratiš animaciju, opet klikni ovde, zatim klikni ovde iza opcije Menu Badge i ponovo nalepi on opciju tako što na tastaturi stisneš CTRL i klikneš na slovo V. I tako vraćaš ovu animaciju i klikneš na Save Menu. I sada kada osvežiš stranicu, ponovo dobijaš tu animaciju. Ovde također menjaš i tekst dugmeta tako što pažljivo selektuješ ovu reč novo i ukucaš reč koju želiš. To treba da bude kratka reč i najbolje da se koriste sva velika slova. Recimo hot, klikneš Save Menu i sada kada osvežiš stranicu, ovde se promenio tekst tog dugmeta. Sada idemo da uredimo izgled tog dugmeta. Vraćamo se u dashboard, staviš kursor miša na Appearance i klikneš na Customize. Scrolluješ dole i klikneš na ovu opciju Additional CSS i scrolluješ skroz dole. CSS kod koji se odnosi na to dugme ima ovu oznaku Menu Badge. Dakle, to je ovaj CSS kod ovde i on se odnosi na to dugme, gde piše novo. A kad ovde levo scrolluješ na gore, ovaj CSS kod na početku odnosi se na ovo desno dugme. Dakle, scrolluješ dole i sada izgled ovog dugmeta novo menjaš ovde u ovom CSS kodu. Prvo možeš da promeniš veličinu teksta, to je opcija font size, selektuješ pažljivo ovo 11 i ukucaš font koji želiš, recimo 10 piksela, tako da se lepo vidi na stranici. Zatim ovde možeš da promeniš debljinu fonta tako što selektuješ ovu peticu, ukucaš četvorku i sada font nije boldiran. Ali je ipak lepše da bude boldiran i onda vratiš ovo na umjesto četvorke na peticu. Ovde imaš sljedeću opciju letter spacing, to je razmak između slova. Selektuješ ovo 0.5 i ukucaš recimo 1. I sada imaš razmak između slova 1 piksel. Ovo margin left, to je margina sa leve strane koliko je dugme udaljeno od naziva stranice. I tu možeš da staviš umjesto ovog broja 8, da ukucaš recimo 10. I onda će dugme da se pomeri u desno. Ili selektuješ 10, ukucaš 5 i onda će dugme da se pomeri u levo, u odnosu na naziv stranice. Ovu poziciju ne treba da diraš i ovde sada možeš da menjaš boju. Ovde gde piše color, to je boja teksta. A ovde gde piše background color, to je boja pozadine dugmeta. Boju menjaš tako što dva put klikneš ovde na ovaj kod i uneseš kod koji želiš. Recimo kada unesem ovaj kod, dobijem ovako crveno dugme. Ovaj padding isto ne treba da diraš, on je dobro podešen, a ovde možeš da promeniš border radius, odnosno zaobljenost dugmeta, i recimo selektuješ ovo 3 i ukucaš 0, i onda dobiješ ovako kockasto dugme. Ili umjesto 0 ukucaš 5, i onda dobiješ veću zaobljenost dugmeta. Ali u ovom slučaju to nije dobro, jer je mali tekst. Zato je najbolje da vratiš na 3 piksela ili 0 piksela ako želiš da dugme bude kockasto. Ovde dole možeš da menjaš opcije za animaciju, ali je najbolje da to ostaviš ovako kako jeste. I sada kada završiš promene, klikneš na Publish. Idemo sada da uradimo ovo desno dugme. Ovde s leve strane kliknemo i prevučemo klizač na gore i ovaj CSS kod na početku odnosi se na to desno dugme. Princip je isti, dakle ovde možeš da menjaš ove parametre i da dobiješ promenu na dugmetu. Prva opcija je Background Color, klikneš dva puta na ovaj kod i ukucaš kod koji želiš. A ovde gde piše color, to je boja teksta, klikneš dva puta i ukucaš kod koji želiš. Kod za belu boju je 6 puta slovo F. Ovde menjaš boju okvira, klikneš dva puta i ukucaš kod koji želiš. Ovde menjaš debljinu okvira, selektuješ ovu jedinicu i ukucaš recimo dvojku. Sljedeća opcija je border radius, to je zaobljenost i ovde imaš za svaku stranu možeš da menjaš te parametre. Recimo ovde selektuješ 0, ukucaš 5 i kao što vidiš gornja leva strana je zaobljena. Onda možeš ovu sljedeću, selektuješ 0, ukucaš 5 i dobiješ donju desnu stranu zaobljenu. Naravno možeš da menjaš
menjaš tu zaobljenost, ali ne treba preterivati. Ovde imaš debljinu fonta i ako želiš boldirani font, selektuješ četvorku, ukucaš peticu i onda dobiješ boldirani font. Ove opcije line height i padding je najbolje da ostaviš ovako kako jesu. Sada imaš ovde sledeću grupu, to je ova opcija hover, odnosno kako će da izgleda dugme kada se stavi kursor miša na njega. I sada tu možeš da ubaciš iste ove boje tako što klikneš dva puta i ukucaš kod koji želiš. U ovoj opciji border radius možeš da napraviš obrnuto, ovde imaš gore 10, 0, 10, 0, a ovde 0, 10, 0, 10. I ovde gde je color, klikneš dva puta i staviš belu boju teksta, FFFFFF. I sada dobiješ ovu animaciju, kada staviš kursor miša vidiš kako se menja okvir dugmeta. I kada završiš promene, klikneš gore na publish. I na kraju još imamo ovu opciju za ubacivanje ikonice, to je ova opcija content. Ako ne želiš da imaš ikonicu na dugmetu, selektuješ tu opciju i klikneš na delete da je obrišeš. I onda će se ovde izgubiti ta ikonica. Ako želiš da promeniš ovu ikonicu, treba da odeš na ovaj sajt symbl.cc/en i tu se nalaze razni simboli. Klikneš ovde recimo na strelice i ovde imaš opcije strelica. Ova strelica koju sam stavio je u ovoj opciji heavy arrows ili debele strelice i to je ova opcija ovde. Ovde treba da imaš u vidu jednu vrlo bitnu stvar. Kada biraš neku od ovih ikonice koje su ovako tanke, one se neće lepo videti na sajtu. Evo recimo ova ikonica ovde. Kako se menja? Tako što staviš kursor miša i klikneš ovde na copy i kopiran je taj kod. Sada se vratiš ovde i pažljivo selektuješ samo tu strelicu i nalepiš kod sa CTRLV na tastaturi. I sada dobiješ ovakvu jednu strelicu. Zato treba da isprobaš sve ove varijante koje ti se sviđaju i da vidiš kako će konkretno da izgledaju na sajtu. Dakle, izabereš element koji želiš, staviš kursor miša na njega i klikneš na ovo copy, zatim se vratiš ovde, pažljivo selektuješ samo tu strelicu i nalepiš sa CTRL-V. I evo kako izgleda ova strelica, na primjer. I na taj način menjaš ovu ikonicu na dugmetu onako kako želiš. I naravno na kraju klikneš publish. I na kraju još jedna bitna stvar, WordPress po defaultu ovde u meni povlači naziv konkretne stranice, ali možeš da promeniš taj tekst koji će se videti u meniju. Staviš kursor miša na appearance, klikneš na menus i evo to je ta stranica sample page, klikneš na ovaj trouglić i sada selektuješ naziv te stranice i ukucaš tekst koji želiš. Naprimjer video kurs, klikneš na save menu i sada kada osvežiš stranicu, ovdje će se pojaviti taj tekst koji je ukucan u meniju, a link će i dalje da vodi na tu stranicu sample page. Na ovaj način ubacuješ dugmiće u meni WordPress sajta u klasičnim WordPress temama.